Sunce. Ovo je planeta Merkur. Ona je najbliža Suncu. Ovo je planeta Venera. Ovo je planeta Zemlja. Tu žive ljudi. Tu živimo mi. Ovo je planeta Mars. Ovo je asteroid. Ovo je planeta Jupiter. Ovo je planeta Saturn. Ovo je planeta Uran. A ovo je planeta Neptun. To su sve planete Sunčevog sistema.